Ćao drugari, sada ću vam reći, devojke, pre udesa i devojke posle udesa. Pošto sam eto bio problem u životu i voleo sam sve u maksimalno, pa reko ajde i te devojke. Kada sam poginuo sa motora, nisam poginuo, pao sam. Kada sam pao, kod mene kući se pojave njih pet, kao moje devojke. Od toga je jedna bila alfa ženka, a ostale su bile eto tako da dođu kad mi treba. I ovo, posle buđenja iz kome, ja shvatim šta sam radio, kakve sam gluposti pravio. I stavim sebe u poziciju, reko kako bi se ja osjećao da je ona mene varala non stop, a ja da, eto, kući blejim, čekam da me pozove. Kao jedno govance sam se osjećao. Pošto priče koje vam pričam, ja i svakoj devojci to kažem, ja ne krijem ništa. To je bio neki moj život ranije. Sada živim za 365 stepeni drugačiji život. Ne krijem ko sam bio, šta sam bio, kakav sam sada, šta sam sada, sve je na izvolte. I ja odem u banju u Koviljaču, proleće veše i kako ima dva kraka hotel, u sredini je kafić. Proleće, rekao sam, nisam senilan, proleće. I ja mali onaj laptop, netbook onaj mali, dva zvučnika, muzika, kafa, Coca-Cola, Marlboro 100S i ja meni, to je za mene banje. Dva, tri stola od mene, neke devojke. Ja, ma ne vidim ih. Imam devojku, ne interesuje. Puštam muziku, jesu zatražile dve, tri želje, ali to je to. Čujem se ja sa devojkom, devojka mi je bila iz okoline Požareca. Ja je zovem, kaže ide da kupi burek, ide kod tetke da jedu i zvaće me za 2-3 sata kad završi kod tetke. I ja reko, okej. Slušam ja tu muziku, tu se okreću kafe, Coca-Cola i odjednom meni ruka nečija prođe op s kesom bureka, donel, i kaže, pa Milane, šta je ovo, sine? Ja kažem, šta?
Kao, pa pogledaj, devojke ovde, a ti sam. Ja rekao, slušaj ovako, ja sam u banju došao da se oporavim. Koliko je to moguće? A pošto imam devojku, druge devojke me ne interesuju. Tako da i vi znate što gledate mene. Nikad nemojte da varate, niti da budete sa tuđim devojkom. Jer je sve to mnogo loše. Budite ispravni. Zato, ako živimo ispravan život, Bog nam daje sreću. A ako grešimo, samo upadamo što dublje u kanal. Ako vam se svidao ovaj klip, like, share, subscribe. Ćao, drugari.